a ovaj faul izvodi Stanko Prišunjak. Dobar centar šut, evo šanse i evo gola. 1:0 za Jasen, strelac je, ako se ne varam, Đurđević. Neopreznost u defanzivi Polimlja, potpuno statični su bili tamo fudbaleri na skoku, poleteo je u prazno i Abdul Bjelak, a to je iskoristio, kažem, ako se ne varam, Đurđević. I Prišunjak, kakav udarac. Ovo je najlepši detalj na utakmici, čak i lepši od onog iz 22. minuta kada je Đurđević postigao gol, ali još jednom videli ste na delu sjajnog Stanka Prišunjaka na ovoj utakmici, barem za sada. Evo, posle dosta vremena, prekid, slobodan udarac za Jasen u blizini kaznenog prostora. Ovoga puta prekid ne izvodi Prišunjak, već će to učiniti Aleksandar Rizovski. Otprilike nekih 11-12 minuta pre kraja utakmice. Pretpostavljan centaršut, nikako direktan udarac na gol. Evo Balije, 2:0. Potpuno zaboravljen i kod ovog centaršuta fudbaler Jasena, kao i u prvom poluvremenu Đurđević, sada i Balija. Odbrana Polimlja slabo reaguje kod doba prekida kada su primljeni golovi. Jasen je potpuno zasluženo pobedio 2:0, bodovi ostaju ovde dakle u Brodarevu. Jasen je došao do 16. boda i do 8. pozicije na tabeli, a 8. poraz u prvenstvu doživelo je Polimlje, koje ostaje na 14. poziciji. Tačnije narednog vikenda Polimlje dočekuje Lunjevicu u pretposlednjem kolu ove jeseni, a Jasen ide u Ljubići, gostovaće Poletu. Toliko što se tiče ovog prenosa. Moje ime je Dalibor Tomašević. Ostanite uz kanal Televiziju 5. Hvala na pažnji i doviđenja.